Mina Vrbaški porazgovarala je sa Sanjom Stanković o Franu Pujasu, dok je za to vreme Filip Car razgovarao sa bivšom devojkom Aleksandrom Nikolić. Te tvoje igre sa strane, znaš kako će ti proći, nemoj da dovedeš situaciju da Fran izleti odavde, meni je Fran drag. Nemoj ti svoje probleme da rešavaš preko mene, niti me možeš porediti, rekao je car. Ne razgovaram sa tobom više, dodala je Mina. Boli me k, ovu maskaradu nećemo raditi, ne moraš da pričaš sa mnom. Ona ide na Doki kao priča sa Sanjom o Franu, umesto da je rekla da može da razgovara samo o matoroj. Devojko, jedeš sa momkom, piješ sa njim i ostalo, rekao je car. Obećavam ti pred svim ljudima, ja ti ne trebam kao neprijatelj, ti si mala maca za sve ostale. Završit ćeš na kapiji, to ti obećavam, rekla je Mina.